Pepa, da li si zadirkivala Đorđa? Nisam, mama. Učila sam ga kako da hvata. Stvarno? O, znam ja jednu igru koja će pomoći Đorđu. Zove se Prase u sredini. Pepa, uzmi loptu i stani tamo. A ti, Đorđ, stani tamo. Dobro. Dobacujte se loptom, a ja ću pokušati da je uhvatim. Ja sam prase u sredini. Mama je prase u sredini. Hvataj, Đorđ. O, promašila sam. Đorđ je uhvatio loptu. Odlično. Dobro, Đorđ. Sad ti baci loptu Pepi. Pokušaj ponovo. O, probaj ponovo. Đorđ ne može da prebaci loptu preko mame prase. Hajde, Đorđ, daj mi loptu. Blesavi Đorđ. To mogu i ja da uradim. Pepa je želela da imitira Đorđa, ali je prevelika, pa se zaglavila. Uhvatila sam loptu. Dobro, Pepa, sad je na tebe red. Đorđ, hvataj. Odlično. Uhvatila sam je. Đorđ, ti si prase u sredini. Đorđ, hvataj. Uhvati loptu, Đorđ. Uhvati je, Đorđ. Đorđ, hvataj. Mama, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Kasnije možemo da igramo srećnu gospođu Koku, ali sada moram da radim. Mama, možemo li da ti pomognemo da radiš? Ne, Pepa, ne smeš da diraš računar. A Đorđ, ni ti ne smeš da ga diraš. Da, Đorđ, ne smeš ovo da radiš. Prestani, Pepa. O, izvini, mama. Pokazivala sam Đorđu šta ne sme da radi. O Bože, računar to ne bi trebalo da radi. Tata prase! Tata prase! Šta je bilo, mama prase? Tata prase, da li znaš da popraviš računar? Ja ću da završim ručak dok ga ti središ. Slobodno, mama prase, ali ja nisam baš dobar u ovim stvarima. O, hvala ti, tata prase. Tata prase će da popravi računar. Možda samo treba da ga isključim. I ponovo uključim. Tata prase je popravio računar. Bravo, tata! Da, ja sam pravi stručnjak za ove stvari. Tata, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Pitajte mamu prase. Mama je rekla da možemo kasnije da igramo. Onda u redu. Ali ne znam gde se nalazi disk. Pepa, Đorđ, da li ste negde videli tatine naočare? Ne može nigde da ih nađe. Ne, mama. Pepa i Đorđ ne znaju gde se nalaze naočare tata praseta. O, Bože. Tata ne vidi ništa bez njih i zbog toga je vrlo mrzovoljan. Tata prase bez naočara ne može da čita novine. Ovo je smešno. Ne vidim ništa. Neko je sigurno negde sklonio moje naočare. Da li se sećaš gde si ih posljednji put stavio? Kad ih ne nosim, uvek ih stavim u svoj džep. Ali sada ih nema. Tata, da ti mi nađemo naočare. To je odlična ideja, Pepa. Ako ih nađete, tata više neće biti namrgođen. Ja nisam namrgođen. Pepa i Đorđ traže tatine naočare.
Pepa traži ispod novina, ali tatine naočare nisu tamo. O, George traži na televizoru, ali naočare tata praseta nisu ni tamo. o. Hajde da ih potražimo u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. Pepa i George ih traže u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. George, pazi da nešto ne oboriš. O! Nije smešno. Pepa traži ispod jastuka, ali naočare tata praseta nisu tamo. O, George traži u tatinim papučama, ali naočare nisu ni tamo. Idemo, Pepa. zdravo, zdravo, deko. Zdravo, Jagodo. Mua. Deka prase vodi računa o Pepinoj jagodi. Deka prase je nakon nekog vremena ugledao malu voćku. Dan za danom, voćka je bila sve veća i veća. Onda je jednoga dana Deka prase ugledao nešto veoma posebno. Jagode! Deko, vratili smo se. Pepa i George su opet došli da se igraju. Deko, je li izrasla moja jagoda? Jeste! Pogledajte! Jagoda! Hvala ti, Deko. Da li možemo da zasadimo još nešto? Možete! Sada je Georgeov red da bira. Da, izaberi, George. Izaberi šargarepu. Deko, mislim da bi George hteo da zasadi šargarepu. George, da li bi želeo da zasadiš šargarepu? Ne. A šta bi želeo da zasadiš? George se setio šta bi želeo da zasadi. Dinosaurus. George želi da zasadi drvo dinosaurusa. Šašavi, George. Dinosaurusi ne rastu na drvetu. Dinosaurus. Deka pas ima garažu. On veoma dobro popravlja automobile. O Bože, tata prase! Tvoj automobil ne zvuči dobro. Možeš li da ga popraviš, deka psu? Mogu, ali potrajaće ceo dan. Hteli smo da se provozamo automobilom. Ne brinite, možete da pozajmite ovaj novi auto dok ja popravim vaš. Hvala ti, deka psu. Da li želite spušten krov? Da, želimo. Samo ću da pritisnem ovo crveno dugme. Kakav pametan automobil. A kad se vratite, auto će biti popravljen. Hvala ti, deka psu. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja! Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Sviđa mi se novi automobil. Možemo li da ga zadržimo? Ne možemo da ga zadržimo, Pepa. Pozajmili smo ga samo za danas. O ne, mislim da će kiša. Da, podići ću krov. George je pronašao drugi trag. Grančice oblikovane kao strele. Pogledaj, pokazuju ovaj pravac. Pepa i George prate strelice. Vidi, George, ključ.
Pepa je pronašla sledeći trag. Ključ! Svaka čast, Pepa. Sada treba da pronađete kovčeg sa blagom koji se otključava. Ali nema više tragova. Možda bi trebalo da još jednom pogledaš u mapu. Vidi, Pepa, na mapi se nalaze 2 drveta jabuke. Ovo je drvo jabuke i ovo je drvo jabuke. To znači da se ovde nalazi blago. Hajde da pogledamo. O Bože, izgleda da ovde nema ničega. Čekajte, ipak ima... Wow, blago! Ura! Svaka čast! Ja imam ključ da otključam. Ne mogu da verujem, zlatni novčići. Mora da mnogo vrede. Još bolje od toga. Ovo nisu zlatni novčići, ovo su čokoladni novčići. I ima po 1 čokoladni novčić za svakoga. Pepa i George vole čokoladne novčiće. Svi vole čokoladne novčiće. Bako, deko, ovo je najbolja potraga za blagom ikada. Hajde onda, Pepa, pokušaj da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ova igra je glupa. Možemo li da igramo nešto drugo? Možemo. Znam jednu dobru igru za veliku decu. Zove se Lukava lisica. Lukava lisica! Hoću da se igram lukave lisice. Šta je to? Jedna osoba je lukava lisica, a ostali se šunjaju ka njoj. Ja! Hoću ja da budem lukava lisica. Pepa je lukava lisica. Dok je okrenuta leđima, ostali se šunjaju ka njoj. Ali ako se Pepa okrene i vidi nekoga da se pomera, moraju da se vrate na početak. George, pomerio si se. Moraš na početak. Uhvatila sam te, pobedila sam. Nije fair, nisam bila spremna. Pravila kažu da mogu da se pomeram kad god ja hoću, zar ne, George? Sada je red na Chloe da bude lukava lisica. Pepa i George moraju da budu veoma mirni. Pepa, videla sam da se pomeraš. Vrati se na početak. Nije fair, predugo si gledala. Pravila kažu da mogu da gledam onoliko dugo koliko ja hoću. Vrati se na početak. George je pobednik. Možemo li da igramo drugu igru? Možemo, ali samo ako je ta igra za odrasle. Znam! Hajde da igramo moju omiljenu igru. Za odrasle je. George, da li znaš koja je Pepina omiljena igra? Pepina omiljena igra je skakanje po blatnjavim baricama. George, ako skačeš po baricama, moraš da nosiš svoje čizme. Donela sam čizme i za tebe, Chloe. Ja sam previše velika za skakanje po blatnjavim baricama. O, i ja. Prvo u činiju sipam brašno. Sada dodam jaje. Pa mleko. I sve to promešam. Mama, mogu li ja da mešam? Naravno da možeš, Pepa. Pepa voli da meša. I George želi da meša. Ne, George, ovako. U redu, dosta je mešanja. Vas dvoje sedite za sto dok ja pražim palačinke. Mama prase će da okrene palačinku. Jupi! Mogla si više da je baciš, mama prase. To možeš da nam pokažeš kad budeš okretao svoju palačinku, tata prase. Prva palačinka je za Georgea. Mama prase stavlja malo preliva na Georgeovu palačinku. Izvanredno. Ova palačinka je za Pepu. Jupi! Mogla si više da je baciš, mama prase. Imaćeš priliku da mi pokažeš kada budeš okretao svoju palačinku.
Izvrsno je. Ova palačinka je za mamu prase. Jupi! Još uvijek ih ne okrećeš dovoljno visoko, mama prase. Sledeća palačinka je tvoja. Sada možeš da nam pokažeš kako se to radi. Izvanredno.